nemoj, Đok, to je fudbal, brate, bele. Pa, pa čoveče, lopta je zelena, trava je okrug. Ne treba se kod toga nervirati. Ja se nerviram? Pa kako da se ne nerviram? Kako da se ne nerviram? Kako da se ne nerviram kada sam osramoćen, ja lično i moj omiljeni klub za koji navijam za svoj 104. rođendan. Ja osramoćen sam lično ja kao vođa ekstremnog krila navijača Slaninara, Spejćevi, Salaša, Ludilo, Ravnice, si čuo za nas? Mi smo recimo poznati po tome što 12 godina niko nije ustao sa stolice, nego samo ovo. Tolku buku pravimo kad grickamo sunje da dekoncentrišemo protivnička navijača. Znam, Đoko, znam, sve mi je to jasno, mislim. Ali što te ne utješi dobra igra, na primjer? Jebi ga, takvi su derbi utakmice, jedan ovaj, jedan onaj. Tebe treba da tješi što je Vojvodina dobro igrala, odlično igrala. Pa ti gledao isto što i ja? Hm? Gledao sam, kako nisam gledao? Jesi vidio penal? Pa vidio sam. Šta si vidio? Šta si vidio? Nije bilo penala. S mjeseca se videlo golim okom da nije bilo penala. I šta sad? Rođen. Jel? To ste nam napravili. Pa šta je sad to? Pa li ja tražim puno? Ja nikad puno nisam tražio. Ja sam tražio samo bod na rođendan. Bod na rođendan? Ne, tri, ne daj Bože, tri. Postante, daj bod, pa vucite sutra sve u Beograd. Pa može tako? A dobro, jeb ga. Možda sad nije vreme da baš pitam, ali čekaj, ja bi trebao da krenem za Beograd. Ne može. E, nemojte, sad ne može. Pre tri dana sam pitao i najavio i sve da, mislim, stvarno mi je bitno. Aj, molim vas, imamo taj sastanak. Kakav sastanak? Ideš da dirinčiš po Beogradu za vreme radnog vremena? Da kupuješ patike u free shopovima? Ne može. Molim vas, čekajte, šta sad pomislim? Čuo sam te šta pričaš s onim idiotima, Bobanom i Dekrijem. Aj, Dekri, imaju patike kožne, ima zelen džon, ne može. Opa, ideš te jedno da kupiš. Pa trebao sam, mislim. A šta ću uzeti, majko? Koje ćeš da kažem uzeti model? A vidjet ću. Aj, molim te, kad si već tamo, ako je radnja sportskog tipa, da pumice pogledaš. Pume? Za Milan Mog. One duboke pume, najdublje što im. Njemu su se već ove raspale, razumiješ ti? Broj 48. Ja bi ti dao čim plata legne. Ne može, Dragane. Evo, tamo nijemo. Ne može. Ite u Stotex, imaju one startasice, pa noste patike koliko ćete. Ne može niko iz kancelarije danas da ide za Beograd. Evo, ako nešto pomaže, molim vas. Znači, molim vas da me pustite. Neću više da čujem za Beograd. Čoveče, šta ti je? Beograd, ova Beograd, ona, ova koleginica, kolega. Znate, nas pritiskaju iz Beograda, to mora da se raši. To mora da se raši. Beograd, Beograd. Beograd, uzmi bodove. Beograd. Izbori, Beograd ovo, Beograd ono, Beograd metro, baba Išelovička, krv su mi na slamku popile, stavljaju mi na sitne kiniske muke. Hoćemo da se vozamo, hoćemo da se vozamo. Poludiću! Pa li ima neki drugi grad u ovoj zemlji? Jel ima? Ne mora Vojvodina. Ne, evo, ne mora Vojvodina. Da li ima Loznica? Dobro, to jeste. Ima. Gježin Han? Jeste. Ima li Ćuprija? Nadam se da ste babi rekli da je to samo reklamni spot to za metro, nema još metro. Vidio sam i ja, ima. Ma neki, u neki šator te, kako se rekao, dovedeš, što je neki? Šator, tu si ti nekako, i onda te, da kažem, autobusom te dovedu do metro i onda vožnja, razumiješ, ko na aerodromu. Ko na aerodromu, ja znam, ostanak uvijek vozi autobus za putnike, baš ne, samo po aerodromu, da kažem, od šube, one velike do aviona. Do tri prevoza sam ja promijenio kad sam išao u Kanadu. Da. Prvi prevoza promijenio. Ovo što ste gledali, to je animacija na kompjuteru. Znači, kao metro, ali nije metro. Nema metro, mislim. Da li ti znaš konju jedan? Da? Da je u Pezosu pre 100 godina bio metro. Pezos. Dobro, da. Petrovaradin, Gari, ako ne znaš, da ti je objasnio. Nisam učio, da. Nisam znao to. Pre 100 godina, koji je povezivao Petrovaradin sa Novim Sadom. Ne znam. Da, da. Ispod Petrovaradinske tvrđave, 6 nivoa tunela koji vode s ove i s one strane. Pričaju ljudi, 4 konja, uporedo jedan na drugom su mogli zajedno da prođu. Toliki je taj tunel tamo. Tamo, di ti jedeš droge na egzitu i skačeš iznad ti 6 nivoa. E, tamo, druže moj. Šta ti misliš? Da je Nemac gradio tunele 100 godina, da je to nešto tek tako? Ovako kao izgradili. A mene... Samo zato što sam iz Novog Sada, niko nije pozvao da me konsultuje, ni mene, ni Živana. Vas? Ali tačno si ti, Đoko, upravo, pa ja sam radio s njima. Ja znam šta je Švabo, gore sam ja radio, jebote sunce, on ne bi kopao tako bez zve.
on je sve isplanirao. To mora se graditi stotinu godina, tako je, ne mora takav. Ali ja ne znam da ima šest nivoa, ja mislim da si pogrešio, Đok. Četiri nivoa ima, ja sam se lično uvjerio u to, jer ja sam vodio Mjeluna i Crnu svadbu. I Mjelcu malu sa njima prvi put na Exit, da malo vide, jeb ga, da vide, a skupa mi bila karta. I onda sam ja imao zastavnika Boru, i on radi u VMC-u ovdje. I onda ja kroz kočlarnicu dolje, samo ja vječam, djeca vječno traže te kartone, a Mjelcu sakrije u kaput. I onda su mi lijepo iz kočlarnice i pravo kod Soldatovića kipara u ateljevu tu izađeš. Šest nivoa. Ali ja sam ti kažem... Peti i šesti je Živan otkrio. I to slučajno, zato što je pijen ušao u katakombu. Nije znao da se vrati, nije znao di će, potpuni mrak, kiseonika nema, ali alkohol ga je održavao, moli pijuk iz nogavice. Čak, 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 probi se. Dole skroz, peti, šesti. Iziđe u centru, iz kripte u... Nije bitno di, nije ni bitno di. Uglavnom, pastor kad ga je vidio, brečio u nesvest, a ovaj kaže da si me mišao vidio da smo zgodio kod ubravo porigi kamenčiki. Tako mu je rekao. Ma nema, Živan je stručnjak za brzo kopanje. Da, ali samo da se razumije, čekaj, Đorđe, možda sad to Živan, šta priča, priča, to možda bude svašta. To je malo sad naučna fantastika, jel nema, nije to bilo. Pa nije bilo, mislim, da budemo realni. Šta ste odmah protiv? Pa nisam protiv, samo kažem. Što nisi, odmah si antiprotivan. Pa. Ti je sad što god se kaže, odmah si antiprotivan. Pa kako se rodile sve velike ideje? Kako se, jer se svaka velika ideja u zametku svome, kao male jaje, kao u malom jajetu dok je ideja, ona se zove kako? Jaje. Je. Pretpostavka, jer je u jajetu. A kad se koka omaci, opa, iz jajeta izađe šta, gotova ideja. Pa šta misliš, Tesla, kako je Nikola Tesla smislio struju Smiljanu? Mislim da su svi rekao, bravo, Eliko, ajde, još basne, krkaj, imamo struju. Ma, drug moj, tijeli da ga ode na stezanje glave, ali nije onda on otišao u Ameriku i uspio. I sad umjesto da Beograd zove mene, koji je stručnjak za metroje iz 18. veka, mene i da ja pozovem, na primjer, Živana, da ode Živan, jer je Živan stručnjak za brzo kopanje, ne. Pijučak, da. Ne boj se, neće ništa iz Novog Sada. Kad treba neko iz Novog Sada, samo se glava okrene ko da smrdimo. To neće, ne boj se. A bodove da nam uzmu za rođendan, to hoće. Jel? Sve ste u pravu, sad kad znači, potpuno ste sve u pravu. Sad, ako ste već toliko kompetentni, ako već imate i radnu snagu, ako imate i sve, to je posao veka. Da budemo realni. Znači, treba vi da se nametnete, to je moj tata uvek govorio, nemoj sedeti i čekati da posao dođe tebi, ti ideš pa ga nađeš, kao što je radio za kompresičariju, kao što je, nije bitno. Zašto vi ne biste otišli tamo? A ja vas odvezem, znam da ne volite da idete, ja vas odvezem, tamo stavim, ja možda dok ste vi na sastanku to obavim što sam imao, pokupim, tap, nazad smo kući. Može? Ne, ni da me mole uz žito sa šlagom. A da, ovako, pošto, a da! Pokupimo i babu i Šilovičku kad već starice toliko žele. Dajte da im ispunimo. Ko zna koliko će? Ne kažem, ali su ubledele, ne mogu da kažem dosta. Znači, ko zna koliko će? Dajte da ih odvedemo u Beograd. A ko će već starice toliko da se voze? Ja imam dve karte za metro. Damo im karte za metro. One nek obilaze Beograd. Nek vide prestonicu, nek idu u krug ako hoće. Vi odete na sastanak, lepo im izložite šta ste imali da im kažete. Ja završim ono svoje. Pokupim vas u tri smo u Novom Sadu. Moć? A žito sa šlagom? Madera! Ajde, dole sam kod kola. Tri boda u gostima. Ovo će sudjeti zvijezde, tri boda u gostima u Beogradu.